jedan preteknuća. Može? Kako se otac napravi dobar skup, viš? Glavi na minimumu, nije dugo korišćen, treba da ga otvoriš da podmažem to šta ima. Dobro, čekaj, ušto udruju brisači se ovo čuje? A taj specijalni mehanizam se se napravio, nije sad ovo. Evo sad dok hoću gore ili dole. Sve jedno, super. Mogli bi malo da idemo. Kako ćemo sad sada? Sve valjda zagrejo.